Gdje ste bili dobrodošli u novi specijal za 10 subscribera. Znači, imao mi te jedan špik, što se mora pričat, šta se ti otvaraš više. Biće to više subscribera, sad imam 10, svaka 2-3 subscribera i specijal za subscribere. Danas ću vam pokazati kome su bez subscribera. Evo ovo epizodu što sam snimao. Već imam 2 na ovom kanteru. Ovo što je prva epizoda, gledat, nemam ni zvuka, zato sam mislio da mogu kopirati pjesmu, pa ne dobijem. Pa ne daš dobi, ko napravi kanal, dobi 3 kopirata, da 3 klipa imaju da nema zvuka, briši se kanal. Znači vam pokazati kako koje su pretplatnici. Evo vidite kome sve subscribe-u. Tako neće ako ćemo. Evo vidiš kome sam subscribe-u. Ja sam Nihar. To je to za ovu epizodu. Biće tutoriala tamo, sva se će vidjeti. I tako je. Hvala im ovim koji su me subscribe-ovali. Maće to više subscribe-ira, možda neće biti 10, samo bit će više subscribe-ora. I to je to za ovu epizodu. Ćao.